Da li je bezbedno ići kod doktora na ispiranje ušiju sa onim pištoljem? Bezbedno je ukoliko je uvo zapušeno. Bezbedno je. Tako da imaju ljudi koji imaju oštećenja suzokože uha zato što koriste one čepiće posle kupanja, pa ima one čepiće, ti čepići su štapići jako štetni, znači uvo bi trebalo da se opere vodom i da se obriše ovako s polja peškirom. A oni štepići, tako se oštećuje sluzokoža. Ja sam tako oštetio jednom sluzokožu na uhu i onda me to svrbelo i otišao sam kod tog URL lekara i on je, to je bilo dan pre 30 godina, možda i više. I onda je on uz onaj instrument i pogledao i kad sam mu rekao, on kaže, nemoj to više da koristiš, te štapiće za uši. I dao mi je neke kapi koje sam stavljao i onda se to oporavilo. Tako da za takve vrste povreda i problema može da se ode kod... I to ispiranje ušiju, to je dobro, ali ako ti zdravo živiš, nećeš imati problema sa pojačanim lučenjem te ušne masti i tako dalje. Tako da ključ je korigovanje navika, ali nije loše za takve probleme otići na ispiranje.